da čujem vaših uvaženih gostiju, šta znači oprost čovjek čovjeku? Razumem šta je da smo svi ti kojima Bog treba da prašta. Kako mi da oprostimo našim bližnjima i nehvalanom? Dobro. Dobro pitanje. Hvala. Evo, ko će prvi? Ajde, Vladikovi. Pa, kako svaki dan u molitvi Oče naš govorimo, oprosti nam dugove naše, kao što mi opraštamo dužnicima svojim, obraćamo se Bogu. Razume se, ako bi nama Bog opraštao kao što mi praštamo bližnjima, onda verovatno bi mnogo tog neoproštenog ostalo. Ali u svakom slučaju, praštati znači apsolutno voleti bližnjeg i ako smo imali nekada razloga da se obretemo u stanju ljutnje, gneva ili bili povređeni na bilo koji način, dakle, da u odnosu na tog sabrata apsolutno nemamo nikakve više zle i loše pomisli. Dakle, da ne držimo u srcu bilo kakvu zamjerku u odnosu na bližnjega. Razume se najkraćim rečima. Jako značajno pitanje. Vrlo teško opraštamo jedni drugima, razume se. A i kad opraštamo, to može biti opet surogat pravog opraštanja. Opraštanje iz osvetoljubivosti. Opraštanje da bi oslobodili sebe našeg nadja, koje nam je cenzura ili policajac, pa nas pritiska da se oslobodimo. Opraštanje kao pokušaj izmirenja, ne opraštanja. Opraštanje kao ono što očekuje od mene moja religija, što očekuje moja crkva, što očekuje moja okolina od mene i jedino opraštanje drugom iz ljubavi. Sve ostalo su surogati. Treba i to, naravno, raditi, ali vrlo komplikovano, oprostiti drugome. Oprostiti, pa to znači oprostiti u ime Boga, oprostiti. Ne možeš drugčije, onda opraštaš u ime ljubavi. I još nešto, čovjek ne može samom sebi da oprašta. To smo donekle već i rekli, to je isto važno reći, ali može da oprašta drugom čoveku i on njemu, jer između nas stoji, nek Hristos bude među nama, Hristos posredi nas. E, kad je Hristos posredi nas, onda smo u stanju da opraštamo. Evo i posljednji gledalac za večeras, dobroveče, izvolite. Halo. Dobroveče. Dobroveče, izvolite. Imam pitanje za profesora Jerušića. Da, nas. Čujemo vas, kažite. Da li je cerebralna paraliza kazna za greh koje je kazna za greh koji je stigao od Boga ili je to kazna za greh koji je stigao od ljudi? Hvala. Vrlo teško je sa dečijim nesrećama koje se dešavaju, cerebralna paraliza konkretno. U Starom Zavetu imate oci jedoše kiselo grožđe, a deci trnu zubi. Jedan odgovor koji mene ne zadovoljava. Drugi odgovor, majka u toku prenatalnog života nije bila dovoljno pripremna da uopšte rodi. Treće, slučaj, ako postoji slučaj, valjda ima i slučaja nekada, desi se cerebralna paraliza. Kako treba taj koji je u cerebralnoj paralizi da primi to? To je bitno. Nikoga da ne osuđuje. Nismo tu da sudimo ni precima našim, ni majci, ni ocu za nešto što se odigralo. Odigralo se nešto sudbonosno za to dete celog života, mada medicina i tu čini skoro čuda i popravlja jako mnogo. Bitno je prihvatiti to kao smisao zbivanja. Ali ne samo taj koji ima cerebralnu paralizu, nego i roditelji koji imaju takvo dete. Iako je bilo pitanje samo za vas, ja bih volio da čujem i vaš odgovor, Vladiko. Dakle, da li je greh prenosiva kategorija? Da li je moguće da neko ispašta zbog tuđih grehova? Već je profesor, čini mi se, postavio u pravi kontekst ovaj problem. Ja bih samo produžio, hoteći da kažem da je čovjek stvoren kao večno biće i da svaki čovjek dobija svoj kontekst
i za svoj kontekst dobija potencijale i snage da se unutar tog konteksta bori sa svim iskušenjima i da kroz iskušenje u kojima se nalazi dođe do smisla svoga postojanja i da ovde prepozna zapravo večnost. U smislu da, kako kažu oci, podvižnici, iskustvo crkve, da ne postoji to iskušenje, ta teškoća formalno u čovekovom životu za koju čovek nema dovoljno energije i potencijala da prevaziđe svoju teškoću. Dakle, koliko god da je iskušenje, uvek su energije i potencijale, uvek su naše snage veće od te teškoće i od tih iskušenja. Za onoga koji ima, recimo, cerebralnu paralizu, možda je za njega to, iako nama s polja izgleda nepovoljna situacija, za njega je to možda, verujem, najbolji mogući kontekst da on ovde i sada prepozna večnost kao smisao svoga postojanja i to je možda povoljnija šansa i možda je lakše njemu, s obzirom da su verovatno veće snage i potencijali nego nekome ko formalno ima neko manje iskušenje. Tako da je sve zapravo lično, da ne kažem individualno. Mi ne možemo da generalizujemo i na osnovu nekakvih šablona posmatramo čovekov život i pogotovo čovekov odnos sa Bogom. I ne možemo da proniknemo u promisao Boži samo isključivo na osnovu racionalnih i logičkih kategorija, kategorija koje se tiču samo isključivo našeg postojanja ovde i sada, gde živimo na osnovu nekakvih šablona. Uvek postoje izuzeci kroz koje, na kraju krajeva, uvek se projavljuje i pokazuje i sama sila i ljubav Božija. Tako da, hoću da kažem ovo, da šanse za spasenje bilo koga bolesnika nisu manje od šanse za spasenje nekoga koji je rođen kao atleta. Dobro, iako nam je vreme isteklo za emisiju, ja vas molim samo eksplicitno odgovorite. Dakle, da li neko može da ispašta za tuđe grehove, na primjer, što konkretno muči ovog gledalca, da li neko iz njegove od predaka učinio nešto? Da li je greh prenosiva kategorija? Da, jedino što tu ne stoji da ispašta. Razumete? Ne može da ispašta. Nego svako dobija svoj kontekst. E sad, da li postoji nešto što je možda biološki ili, ne znam, psihološki uticalo da se neko rodi ovako, nije se moglo desiti bez promisla Božije. Znači, neko ko ima cerebralnu paralizu, on ne ispašta. To je naprosto njegov kontekst unutar kojeg on ima apsolutne šanse, jednake kao i svaki drugi čovek, da dođe do Boga i da ovde i sada prepozna večnost i da u večnosti budu od Carstva nebeskog gde nema paralize, nikakve. Postoji samo prisustvo, blizina Božija ili odsustvo. To je uvek šansa, izazov ili šansa, a prenosi se, kako ne, majka koja uzima drogu za vreme trudnoće. Pa to je greh, pa prenosi se. Prenela greh na dete koje se rađa defektno. Postoji, ali još uvek to dete rođeno tako ima šansu, mogućnost da ne ostane tako. To je ono što je bitno, da može biti i drugčije. Da, ključno je dakle, da nema ispaštanja i da to nije kazna. Jer smo rekli da je kazna u smislu mučenja, to je da Bog ne muči. To je da. Ono što je u stvari suština ovakve situacije. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala i vama, poštovani gledalci. Gledali ste emisiju Agape. Prijatno.